он вам је жао мог ратног команданта. Није заслужио то све. По мени, лично, не би требало и ово што су радили, то су радили јадно и бедно. Право оно издајнички. Коментар ми је да сам врло задовољан. Због чега? Због чега знамо сви. Знамо сви да су пропатили оволико година, чекајући да су хапси и да нам буде боље. Не могу да верујем. Ако је тако, па не знам. Шта знам. Mislim da nije trebalo, ali sad, ipak je naš čovjek. Bez obzira na sve što je uradio. Vest udarna, kako je već objavljeno, nekako mi je lakše bilo, s druge strane sam rekla šta li će sada da nam smisle. Prosto meni je krajnje ne... da ne moguće da se nije znalo toliko godina gde. I kako se odjedno, mislim, saznalo odjedno. Šta? Presrećan sam. Ali mislim da to ništa neće promeniti. I neće biti nikakvog boljitka po Srbiju. Jednostavno desilo se ono što je moralo da se desi. Valjda je to poslednji komadić u onoj slagalici koja se zove kandidatura za Evropsku uniju. Ne da me iznenadilo, nego obradovala. Svima je skinuta omča oko vrata. Dugo smo bili pod opsadom. Svaki dan smo iščekivali ovo što se desilo. Ja mislim da ima tu i političke konotacije. Da se znalo gde je on, ali eto. Pojedini političari su u pravom momentu locirali begunce i zaslužio je. Hvala.